Zato što sam mi se da je zaštićena od strane njega, znaš. Rećeš i kad ostane sama. Dovoljna sam joj samo ja. Pa znaš kad bi se sad to ne skače? Nikad. Ona samo crvena. Pa smiješa priču. Bila negativna, bila pozitivna. Vidiš da je bilo kako će da zukana. Dođi će maca na petanca, polako, samo da ja preživim. Kad ovo pregoram, evo da sam tek na konju, onda tek imam snage. Znaš ti kako ja kad legnem u krevet, pa čujem i da čučure tamo. to nije, ništa tako jednostavno, tako nema pojma.